Ona je shodna mlada, svi je žele poharat. Ona je pravo dobra, ali skupo održava. Potroši boga oca, ja u stečaju ko Bosna. Slabo izlazimo, zbog nje radim dva posla. Ali splati se na nju dati milion, jer kad hodamo po špici ja i kraj mene avion. I svi se okreću za nama, ja to buraz jebem. Ona jede u restoranu, ja kod kuće jedem. Ima ajvar što mi donese stara, ima kajma kasira, imam jedno petero jaja. Ona bi skupe satove kakve Pukanić ima. Ona bi čizme na ole, a već i desetima. Ona bi u kitbil care, kad dođe zima. Kaže boji se na Jahorini, Vukova ima. Ona bi bila kafe care cijeli dan. Nikad sapu da trčem da malo opere stan. Ona bi na kraju dana papaja i pirana. Hoće da svršim u nju, a ne želi biti mama. Ništa kuhanje sama, pelene i dijete. Udaće se kaže posle 35. Ona je bomba. Ona je bomba. Ona je bomba, ona je bomba, okay. Starciju imaju svemir, ona i dalje svebi. Ništa nije na kredit, al nema apetit. Ona jede pa povraća kolača. Bi non stop narko luke kupa, uvijek šopa dopa. Pravo je dobra, mada nekad kad smo skupa znam i bit koma. Recimo kad izlazimo oće samo narodnjake. Ima prijatelje samo gej i seljake. I voli pričat samo o sebi i dijeti. O šminki, frizuri, pesto jednoj kremi. U biti kad smo skupa samo se gledamo. Jebemo i gledamo, jebemo, jebemo, jebemo. Meni je jasno da ona nije za mene. Al ne znam bil mogo bolje da je drugi. Zato je pare daje mi pljuvačku guta. Mi kad priča o nečem ja se pravim da slušam. Jer ona je bomba. Ona je bomba. Ona je bomba. Ona je bomba, okay. Ko fole što studira, po kafama kulira. Upisala dizajn samo da vrijeme ubija. Ne zna ovku držat, da će ispit jedan. Al završit će ga garantiro i tata dekan. Tata voli čerku, za nju ne želi kunu. Kupit će joj Peugeota za fukodrome po Jarunu. Pa joj cabrio deremo svakog puta. Ne voli fleke pohaljeni pa zato kuta. Jevo te Tito, dajem pare za šminku. Ko što Štimac daje za krančara Niku. Ona spiku ne kuži, po klubovima ruži. Kad odraste želi da bude baš ko Žuži. Pa da krzna nosa, da miriše po Kenzu. Da pljuje ekipu što idu jest u menzu. Jeftine pice, jogurte i suhu hranu. Ona iz Hemingwaya ide drito u teretanu. Ona je bomba. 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 Ona je bomba.